Dobrodošli u još jednu kulturu u 21. I danas vam donosimo pregled dešavanja sa pazovačke kulturne scene koja je ovih dana zaista bogata. Krenut ćemo od sinoćne večeri kada je pazovačka publika, ali i svi vi koji ste bili uz našu televiziju, mogla da uživa u večnim, klasičnim delima i u filmskoj muzici, a u izvođenju gudačkog kvarteta Rošer. Mađarskom igrom broj 5 Johannesa Brahmsa počeo je koncert gudačkog kvarteta Rošer u Staroj Pazovi, a zatim su usledile kompozicije Bizeta Montija Piazzolle i popularna filmska muzika, što je deo njihovog bogatog repertoara. Od klasične muzike preko evergreen, jazz, standarda i etno muzike. Zaista se trudimo da izvadimo od svega pomalo. Što se tiče domaćih kompozitora, izvodimo sa gudačkim kvartetom, a ovaj etno repertoar, to su naše stare tradicionalne pesme poput Hajde Jano, Jovano Jovanke, Djelem Djelem. Ima tu puno lepih pesama. Jedan šarenolik repertoar, pošto muzička institucija Rošer ima, kažem, od dua, trija, kvarteta, benda i raznih drugih instrumenata, kao što je flauta, kaval, glas, klavir, tako da večeras dve violine, viola i violončelo. 2018. će biti naš godišnji koncert i promocija prvog CD-a džez muzike. Koncerte ćemo naravno najavljivati za svaki mesec. Nadam se da ćemo ponovo doći u Staru Pazu i da će se publici dopasti naš repertoar. Pre 10 godina nastali su kao duo na ideju Radmile Vardalić i Dejana Rokvića, kasnije su se proširili u trio, kvartet, bend i kamerni orkestar, a danas svi navedeni ansambli čine muzičku instituciju Rošer. Beleže mnogobrojne koncerte kako u Beogradu, tako i širom naše zemlje, ali i inostranstva. Izabrao sam njih jer sviraju komercijalnu muziku. Znači onu komercijalnu klasiku koju svi onako potajno znamo i slušamo da nismo ni svesni toga. Pre mesec dana ovi virtuozi su svirali u Srpskom kulturnom centru u Parizu i na Kolarcu održali svoj peti godišnji koncert. Snimili CD čija se promocija već sprema, a na kome gostuje Madame Piano. Ovim programom klasični koncerti u Staroj Pazovi su ušli u drugu godinu postojanja na zadovoljstvo publike, ali i inicijatora i organizatora. Stara Pazova ima publiku, to je dokazala evo već 14 puta do sada. Prošli koncert je bio ekstremno posećen jer su bila deca. I onda tu dođu mame, strine, babe i to bude baš onako prepuno i lepo. 2018. godina, nadam se da ćemo nastaviti u istom ritmu. U januaru mesecu ne znam da li ćemo držati uopšte koncert, onako januar je mesec praznika, kada ljudi teško izlaze uopšte iz kuće. Od februara će biti nastavljeni koncerti klasične muzike kada publiku, pored ostalih, očekuju talenti iz staropazovačke sredine, a koji trenutno studiraju u inostranstvu. Prošli vikend je u Novim Banovcima bio u znaku tradicionalnih programa. Udruženje građana Volim Banovce organizovalo je godišnju izložbu banovačkih rukotvoraca, a kulturno-umetničko društvo Branko Radičević tradicionalni koncert Brankovi dani, koji je i ovog puta imao humanitarni karakter. Prihod od ulaznica i dobrovoljnih priloga namenjen je za pomoć u lečenju dečaka i starih Banovaca Vuka Jerkića. U čast pesniku, čije ime nosi kulturno-umetničko društvo Branko Radičević u Novim Banovcima, već drugu deceniju organizuje humanitarnu manifestaciju Brankovi dani. Malo smo pomerili ove Brankove dane, trebali su da budu u oktobru, ali zbog sanacije krova na Domu kulture nismo mogli to da uspemo na vreme, tako da ajde, neka kažemo da ovo može da bude i godišnji koncert i Brankovi dani festival koji traje, to je 14 godina. Ove godine manifestacije Brankovi dani imaju i humanitarni karakter. Deo sredstava od prodatih karata ide za lečenje našeg komšije i Starih Banovaca, malog Vuka Jerkića.
Pored domaćina za Vukovo ozdravljenje igrali su i gosti iz Zemuna, Indije, Stare i Nove Pazove u nadi da će njegovo lečenje biti uspešno, kao što je bila uspešna ova godina za njih i da će istrajati u tome, kao što i oni svih prethodnih godina u sve težem vremenu za amaterizam opstaju. Mi se uvek trudimo da kroz neke rezultate prethodne godine i ocenimo tako i ovu godinu. Godina je po nama uvek nekako uspešna ako su ti rezultati zadovoljavajući. Sa dečijima samo smo se plasirali na pokrajinsku smotru, izvojili smo srebrnu plaketu ovoga puta, sa izvođačkim ansamblom tek spremamo, pošto je naredne godine takmičarski ciklus. Puno je bilo gostovanja, puno lepih nastupa, pozitivno jako, spremamo neke dve nove koreografije za koncert izvođačkog ansambla. Nekako se gura, uprkos teškim vremenima, uprkos teškoj finansijskoj situaciji i uopšte teškim vremenima za kulturu, još uvijek je u nama taj entuzijazam i još uvijek kako god imamo elane i energije, tako i ocenjujemo te neke sezone. Do sada je svaki put bilo uspešno, nadamo se da će svaka naredna biti. Deca su učestvovala na pokrajinskoj smotri folklora u Bačkoj Topoli, bili su bronzani. Prvi ansambl je učestvovao na republičkoj smotri sela u Kličevcu, tako da je onako, bile su nagrade za pevačku grupu i nagrada za najbolji kostim, tako da su onako dosta dobro pokazala godinu. Snalazimo se, znate kako, uvek tu su roditelji da pomognu, znači to tako funkcioniše, mi smo se na to navikli. Što manje para, ljudi više rade, jel? Ne znam kako bi vam to objasnio. Onako naš srpski inat krene i onda se svi malo više trude i moramo tako, drugačije ne može. Jako je teško u današnje vreme okupiti mlade ljude da se bave muzikom iz prostog razloga što je to zahteva određeno odricanje, vežbanje, trud, rad, što je u današnje vreme jako teško zamisliti, ali ono što mislim da ih svakako privlači je ta neka ljubav, odnosno da ta omladina zavoli muziku i da onda u nekom, kroz neki rad, prosto privučemo njihovu pažnju i zadržimo ih da budu u orkestru. Poslednjih 20 godina je orkestar taj koji prati to sve. U pre neki 30 godina to je bilo jako teško i oskudno. Bilo je možda 2, 3, 5 do 5 članova orkestra. Poslednjih 20 godina je to onako malo nepoznatno. Problem je i narodna nošnja, jer ima sve više ansambala koji nemaju dovoljno novca za pravu originalnu nošnju. Nešto od fundusa nošnje imamo, to što smo nasledili, znači naši prethodnici su to šili, kupovali, nešto mi sad uspemo onako da sašijemo od beline, da to onako malo dovedemo u red. Imamo i prijatelji koji nam pozajmljuju, međusobno se pozajmljujemo i tako funkcioniše. I pored brojnih poteškoća, ovi amateri uspešno čuvaju i promovišu narodnu baštinu. Znanje i umeće starih majstora kao osnovna životna delatnost koju oličavaju zanati i rukotvorine, neobične lepote, očuvani su do danas. U eri napredne tehnologije ima i onih koji daju sve od sebe da se oni sačuvaju od zaborava. To su svakako i banovački rukotvorci koje smo posetili prošlog vikenda na godišnjoj izložbi udruženja Volim Banovce. Nagrada koja nosi ime pokojne Dragane Skerletović, koja je bila potpredsednica ovog udruženja, pripala je Ljiljani Vujičić. Dekupaž, slike, pleteni i heklani radovi, razni vezovi, ukrasni i upotrebni predmeti od stakla, drveta, samo su deo široke lepeze onoga što rade banovački rukotvorci. Prikazali su to na tradicionalnoj godišnjoj izložbi. Imamo oko 15 izlagača, to su naši banovački rukotvorci. Odlučili smo da zbog radova u okolini, eto malo ovog vremena, stavimo akcenat samo na naše rukotvorce ove godine. Inače su prošle godine imali smo i gosti iz Sremske Mitrovice, iz Batajnice, iz Nove Pazove, a verujem da će sledeće godine, Bože zdravlja, opet, da ćemo ih opet ugostiti. Ovde su mahom žene, ali ima i nas muškaraca koji smo htjeli da im se pridružimo i da pokažemo šta mi možemo i znamo. Ovo ja i moji kolega smo radili šah ploče i šah figure. Sve, kao što vidite, nigde nema ekstera da viri. Sve je čista domaća rad. Tomać radinost i figure i sve. Druga stvar, ja imam tu i, znate da kese su dugotrajne i teško se rastavljaju. A ja sam upotrebio ovu ceger koji može da zameni kese. Od čega je napravljena? Pa mahom od tekstila, tu je nešta žena heklala, mrežice i tako.
A ovo je, imam i druge stvari. A koliko, koju težinu može da izdrži? Pa ima jedno 5,6 kila. Dekupaži, to je onako usput za neki poklončić i nešto. A u tkanju sam se pronašla nekako, tu sam našla sebe, malo igranje sa nitima, sa bojama. Prošle godine me to zainteresovalo onako, pošto imam vremena dosta sad, onda negde sam se tu našla. Svidalo mi se neke stvari, onda sam pokušala da me neko obuči, išla sam na neki kurs onako da naučim te osnovne stvari i sad eto tako, pomalo više to sve hobi. Prvi put izlažem, prvi put sam s tim pojavila i stvarno nisam ni očekivala ovu nagradu, a zaista sam srećna, iznenadila sam se. Tako da, drago mi je što se i drugima sviđa to što radim, što znači ipak nešto vredi. Pravim kao što vidite ovde, ove kućice za ptičice i razno razne hoklice, velike, male, a boga mi i normalno nameštaj što se tiče ormana, tako to, stolova, stolica, tako, klupa. Kupuju li ljudi? Pa, kupuju, uglavnom, kad su ovde slave kod nas, kad dođu licideri za ovaj 12. maj ostroši kao svake godine, oni mi poruče šta da im napravim, pa im ja napravim, tako to. A koliko su još danas tražene i korišćene te hoklice? Uglavnom, eto tako, za izlete, a i ko ima malu decu. Stižu nam praznici, a ručno izrađeni pokloni nose u sebi posebnu čar. Imate ljude koji više vole, da kažem, te fabričke stvari, sve po kalupu, a opet ima ljudi koji zaista vole nešto što je unikatno, nešto što je rukom napravljeno, gde je neko stvarno uložio dosta truda i dosta nas, na primer, baš po narudžbi radi za određenu osobu i onda je taj poklon stvarno poseban. Ima takvih ljudi, a nadam se da će ih biti još više. Vraćaju se te navike i baš zbog toga što je ipak nešto rukom odrađeno, znači utkate vi tu i deo sebe, deo vaše mašte. Drugo, to su trajne stvari. Možete nositi vunene stvari, možete nositi godinama, praktične su, tople, tako da, ne znam, i te šalove malo svečane, svetlucave, ali traže ljudi, ali ja nisam u toku, ne bavim se dugo tim, ali preporuka tako neka, ponešto se i proda. Ali teško je proceniti pravu vrednost ručnog rada. Puno je tu vremena, emocija i kreativnosti utkano. Ako pitate nas koji to radimo, ne može da se naplati. A ako pitate one koji plaćaju, verovatno je uvek to kao joj, pa jel ne može nešto manje, imam kod Kineza to i to. Ali svako ima neku svoju računicu, cene su šarene, kao što su šareni i naši proizvodi, i ima stvarno lepih pristupačnih poklona i nije neki udar veliki na budžete da se priušti nešto lepo i originalno. Izrada rukotvorina i domaća radinost u poslednje vreme sve više privlači pažnju. Nekome je to prosto hobi, a nekima je hobi postao način da prežive. Odlična ideja za duge zimske večeri je dobra knjiga. Mi vam večeras preporučujemo roman Snežke Ćosić. Ne lomi mi lojze, ne kradi mi grojze. Jednu od najprodavanijih knjiga ove godine. Zašto je roman izazvao toliko interesovanja, uverite se sami, a pogledajte u nastavku emisije i razgovor sa autorkom, koju smo pre nekoliko dana ugostili upravo u našem studiju. Ne lomi mi lojze, ne kradi mi grojze. Naziv je romana Snežke Ćosić koji je za vrlo kratko vreme prodat u 10.000 primeraka i samim tim povod jeste lep da mi ugostimo u našem studiju autorku najprodavanijeg romana poslednjih meseci u Srbiji. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Koliko vidimo u vašoj biografiji, vi ste doktor veterine, ali i pisanje je nešto što je
stalno prisutno kod vas, od malih nogu pišete. Jeste, prosto pisanje je deo mene, veterinu sam naučila, a sa ovim sam se rodila. I sad ono što čime sam rođena, prosto negde je moralo da izađe napolje. Jednostavno, ovaj roman, imala sam taj osjećaj dok sam ga pisala, da jednostavno želi da bude pročitan i da želi da dospe u ženske ruke. Jer je to ta neka, da kažem, neizrtna tema muško-ženskih odnosa. Uvek sve nas zanima šta, kako funkcioniš i zbog čega. Tako šta da je to tako dominantno u romanu? Na koji problem žena vi ukazujete? Pa, znate kako, ovde je naslov arhaičan. Ne lomi mi Lojze, ne kradi mi Grojze. Međutim, unutra je jedna vrlo savremena ljubavna tema između dvoje ljudi koji su se strali u nekim srednjim godinama, posle mnogo godina. Međutim, ja u romanu povezujem to sa mrtvim svetom, jer se tu pojavljuju duh njene i duh njegove majke koji uopšte pričaju o odnosu žena. Znači, ovo nije klasičan, da kažem, neki ljubavni srceparajući roman. To je u stvari jedan zaista roman gde pokušavam da objasnim šta je to. Čak imam poglavlje koje se zove Polje suncokreta i jednu, da kažem, rečenicu koja kaže žena je suncokreta, muškarac je njeno sunce. Da svaka žena, u stvari jedina stvar koja je svaka žena, što god koja pričala, čak i ona koja je postigla karijeru, kad se malo zagrebe, ukoliko ne leti na nekog za kog shvati da je to čovek njenog života, ona će sve da ostavi zbog tog čoveka. Jer, u stvari, cilj svake žene je da nađe svog čoveka. Žena je tu vrlo jednostavna. Muškarac već ima neka zanimanja, pa bi hteo da napravi most, pa bi hteo da možda igra fudbal. Žena, što god da radi, njen krajnji cilj je da dospe do neke svoje srodne duše. A koliko je ona tu štićena? Vrlo malo. O tome se zapravo radi, vrlo malo. I uglavnom je, u stvari, žena je po meni bukvalno nasučena na ostrvo sopstvenih emocija. Znači, ona zbog svojih emocija, što je takva, ona pati, ona plaća to svojom tugom, svojim besom, sve mi žene znamo, svojim suzama na kraju krajeva plaća svu svoju emotivnost tako veliku. Jer prosto su žene takve. Njih će da zaboli ako njihov muškarac večeras neće sa njom da gleda film, nego će da ode s drugarima da gleda utakmicu. Jer zašto on s njom ne bi gledao film? I to je ovaj prvi roman koji, u stvari, ste vi nakon mnogo godina pisanja odlučili da predstavite javnosti. On je se srevao u meni jako dugo, baš moja pokojna baba je bila Anđelija, pa je to negdje na neki način, gledajući taj neki njen život, znači žena koja je apsolutno sve dala, sve što je imala dala, da kažem, svom mužu, mom dedi, i uvijek mi je taj njen život kao takav bio inspiracija, koja je ustala u 4:30, 5 ujutru. No, to je jedna bogata seljačka kuća, onda možete zamislite kako je domaćici te bogate seljačke kuće, znači ona je tu stup svega. I tako da je, gledajući njen život, je meni krenulo da zri još tada, kad sam krenula malo da razmišljam, pa da malo više uđem u sve te odnose, kako to funkcioniše, ali na kraju krajeva i da shvatim da neke stvari su apsolutno nepromenljive, koliko god mi to hteli da se jako teško menjaju, da koliko god su žene svesne svega toga, naravno naići će neko ko će kaže ono, jao, da, to je moj, evo ga, on je za mene, kakav otac, majka, drugarice, ma kakvi, evo ga. Da li to znači da se radnja romana onda dešava u vašem kraju, vi ste rodom iz Aleksandrovske župe? Onda se dešava pola-pola, znači dešava se na relaciji Beograd-Aleksandrovac, tako da Rahajčan je naslov, prosto sam ga jednog momenta u nekoj berbi čula. Inače, u momentu kad je meni knjiga bila u rukama, moj prvi primjerak kad mi stigao, ja sam čula tu staru pesmu Ne lomi mi Lojze, ne beri mi Grojze. Ja do tog momenta zaista nisam znala za tu pesmu, ali se svodi na isto, ne lomi me kad ti već i onako sve dajem, znači sve ti dam i ti bi još da me lomiš, pa nije u redu. Gde su sve bile promocije i kako to da je takva popularnost? Promocije su bile dosta, da stvarno su bile dosta, da kažem, onako, dosta ljudi dođe na promociju. Eto, evo sad smo imali prvo najavu, bit će i u Pazovi sad sa novim romanom i sve ostalo, znači napravit ćemo jednu promociju ovde u Pazovi. Pa ja ipak mislim da je to ta tema, da upravo ta tema
Kako je ženi zaista pored muškarca? Ja ide, zašto mi se to prikrivamo, meni je super. Tamo gdje ima najviše glume, svaka žena koja vam kaže, jao, meni je super, pa ti znaš da tu nešto neštime. Da li onda na promocije dolaze samo žene ili dođu i muškarci? Pa, moj roman mnogo čitaju muškarci, zaista. I to je za mene veliko iznenađenje. Zaista veliko iznenađenje. Rekli ste, u Pazovi ćemo imati priliku ponovo da vas sretnemo, da promovišemo drugi roman. Jeste. Da li je izašao iz štampe, šta se dešava? Sledeći nedelje izlazi štampe, tako da dogovorit ćemo se ili do kraja godine ili početkom naredne ćemo biti u Pazovi. Kome posvećujete pažnju, o čemu govorite u tom romanu? Samo kratko, pa ćemo onda više drugi put kad se sretnemo u Pazovi. Drugi roman je posvećen muškarcima. Znači, kao što je glavna ženska težnja da dopre do svog muškarca, jer ženi je objašnjeno žensko kolektivno pamćenje, da žena ne postoji van muškarca, da je žena rebro. I naravno, uglavnom gomila muškaraca se u našem okruženju upravo tako i ponaša prema ženama, kao da je žena rebro, objekat. U ovom drugom romanu sam počela od postulata da od glavne muške težnje, znači roman je muški, ja ću prepustiti čitaocima, roman je kratak i radi se o tome šta muškarci u stvari žele u svom životu, a šta urade u svom životu. Ne objašnjavam zašto to urade, jer nije tema romana, bilo bi preopširno. Danas ljudi baš žele da to bude malo neka kraća forma, da puno dobiju kroz kraću formu. Ali verujem da će svako ko pročita u stvari naći ili deo sebe ili će početi da razmišlja možda u nekom drugom pravcu. Pa ja nadam se da će tako biti. Ja to ne znam dok on ne bude došao do čitalaca i volela bih da tako bude. Volela bih da porazmisla o nekim stvarima. Mislim da će im možda biti interesantan. To su četiri muškarca koji se sreću za doček nove godine. Onako malo je novogodišnja atmosfera skroz u romanu, zatrpani su snegom. Oni moraju da stanu na jednoj stanici, tako se zove roman Stanica Balkan, u jednoj kafani. Ispostavlja se da se oni znaju i da ih je život ponovo spojio baš na toj stanici. A vas? Šta i kako? Vidjet ćemo. Ostavit ćete nas u stvari na čitaoce da vide kakav je kraj. A vas u stvari život spaja i sa poezijom. To je neizbežan deo vašeg života, ali samim tim onda i sa drugim pesnicima. Ja sam uredila ovu knjigu. Ovo je knjiga poezije, kratkih priča i aforizama Igora Čobanovića. On je Sremac, da kažem baš Sremac, pošto sam ja Župljanka, pa onda kažem baš Sremac. I ja moram da priznam da je on pesnik izuzetnog senzibiliteta, izuzetno jakog senzibiliteta, koji uglavnom piše za žene i o ženi, makar u ovom prvom svom izdanju, koje je sastavljeno od pesama i od kratkih priča. I ono što sam u nekim ženama u razgovoru, svaka žena se pronalazi u onome šta je on napisao. E sad, ostavit ćemo čitateljkama da vidimo da li je to zaista tako, ali zaista da su mu pesme o ženama divne predivne. Znači, preporučujete možda to i za ovaj vikend da potražimo ovu knjigu i uživamo u aforizmima i drugim razmišljanjima. Ne razmišljanjima, ali ga možete pronaći, isto kao i mene, njega možete pronaći na Facebook strani Aforizmi i druga nerazmišljanja, mene na Facebook strani Snežana Sneška Ćosić, pošto imam i svoj blog na kome se uglavnom bavim malo i drugim temama, ali su mi najčitanije one priče koje se govore u stvari u muško-ženskim odnosima. Tako da, hvala na gostovanju u našoj emisiji Kultura u 21. I evo za kraj još jedna preporuka. Ne lomi mi lojze, ne krade mi grojze. Sigurno dobar izbor za ovaj vikend. Kako da provedete najbolje ove dane odmora uz knjigu, naravno. Od večeras možete u holu pozorišta u Staroj Pazovi pogledati godišnju izložbu Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Nedeljno večer možete provesti na godišnjim koncertima Kulturno-umetničkog društva Mladost u Novoj Pazovi i Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca, koji će biti u Staroj Pazovi. A i narednog petka u 9 uveče, naravno, budite uz kulturu u 21.